Super. Kad se stvori problem novi, super tetu ti pozovi. Ona stvara grad i tješi, ona svaki problem riješi. Botanika. Još samo malo. Evo me. Draga djeco, pronašao sam ovu biljku. Nadam se da će moji prijatelji otkriti o kojoj se biljci radi, jer su pravi botaničari. A siguran sam da će se iznenaditi kad je vide. Možda je neka iz svemira. Pa da, možda je stigla iz svemira. Inače bi moji prijatelji odmah prepoznali biljku. Je to ona donosla vanđemajaci? Pa to je glista, da niste čuli. Pa možda nije, možda je. Možda je vanđemajac tu biljku spustio na zemlju, onda je glista ta našla i onda to je... Mislim da sam prijateljima zadao dosta briga, ali ja se stvarno ne znam brinuti o njoj. Ne želim da se razboli i uvene. Moramo i zdravo. To nema u ovoj knjizi, kak će onda saznat ko je? Budla je, mama. Nije kaktus, nema bodije. A što je onda ovo? A to je list. Mislim da je veš sušterka. Ne izgleda veš kao mesušterka. Da nema ona kusta koja si ide. Pojde mušice. Pojde neka tajna biljka. Možda je to bršlje, da možda nije bršlje. Nije bršlje, nima puno velikih listova, a ovo su male listove. Marina, ovo nije bršlje. Štak nije bršlje, onda ne znamo baš koja je biljka. Super teta, ona će im sigurno pomoći. Evo super teta, ne znam koja je ovo biljka, volim te dođi. Super teta! Hvala znanstvenici, trebali ste moju pomoć. Da. I ne znamo kako se zove ova biljka i da. Ne znamo. Nema je ni nigdje. Mi se želimo za nju pravilno brinuti, a ne znamo koja je to biljka. Mislim da vam mogu pomoći, ja ću pokušati. Može? Stvarno je super ta super teta. Sve sam saznala o njoj. Ova biljka dolazi iz Meksika. Zove se ljubičasta kornjača. Naraste negdje do 10 centimetara, ali ove svoje grančice pruži i do metar. I znate što mi je još biljka rekla? Da voli kada joj je zemlja rahla i vlažna. Dobro, hoćete se sad znati brinuti o njoj? Da! Ljubičasta kornjačo, dobro nam došla! Pa vi jako puno radite, istražujete. Što kažete o tome da o svom znanju malo razgovarate s drugom djecom? Kako ćemo to napraviti? Mogli bi napraviti izložbu. Super ideja! Sad će moji prijatelji moći drugima prenijeti svoje znanje o biljkama, a vjerujte mi da znaju jako puno! Kako bi druga djeca mogla prepoznati ružu, bršljan ili neku drugu biljku u prirodi, najbolje je nalijepiti listiće biljke na papir i napisati kako se zove. I biljke su sretne! A koga ćemo sve pozvati na izložbu? Na moj brat. Matko, Bruno, Mari, Egon, K. Ovo se zove Beba. I ja sam dobio pozivnicu. Krećem odmah. Potražit ću i novu prijateljicu, ljubičastu kornjaču.
Izložba je otvorena, dođite prijatelji. Izložba je odlična! Gledajte nas na Juhuhu YouTube kanalu i Juhuhu aplikaciji. Vidimo se i budite dobri!